u ovom sastavu sam od prošlog leta, ja sam gitarista, znači solo gitarista i pevam prateće vokale. Sa Goranom i Ričkom sam počeo da radim od prošlog leta, odradili smo prošle godine nekih 7-8 svirki, ove godine u planu nekih 6 svirki, ova i još dve, sutra, to jest, da, u petak idemo u Mužju, u Zrenjanin, u klub Cepelin i sledeće nedelje našu turneju završavamo u Kikindi u klubu Max. Pa ja sam zadovoljan sa saradnjom i zahvalan sam na tome što mogu da naučim nešto iz njihovog dugogodišnjeg iskustva, pošto sam ja tek na početku svoje muzičke karijere i tako da sve u svemu ja sam zadovoljan. Pa sviram još u jednom sastavu koji se zove Rokovnik. Mi sviramo pop, rock, exiu, muziku i nastupamo tako par puta godišnje, obično na nekim motoraškim organizacijama. Moto žurke, moto skupovi i tako.